Ja, Fritz? Ja? Alles klar? Znači, mene je komad 36, mene je znaš oba 27. Ne, ne. Oba 26 su 27. Ne? Moram da poračujem od 2. Ne bi smao, ves? I to kad sedno u grupi možeš. Da. Super je fokus, koncentra se. Da, fokus je ostavljeno. Ne, on je bol. After her Nico, ich habe Slike za galeriju. Okay.